I čao svima, ja sam Novki, dobrodošli u novi videoklip na kanalu. Ko me prati na Instagramu zna da sam u jednom trenutku dobio strike na najobičnijem Counter Strike video i to za opasnost. Šta sam ja toliko opasan da dobijem za opasnost? Ali nema veze, vratili su oni meni video posle 7 dana, vidjeli su oni koliko sam ja opasan. I danas su i na dušmanima, igramo Counter Blocks. To je zapravo Roblox. Da, igramo Roblox, Counter Strike verziju, znači ne možete da verujete. I obavezno, vi koji me ne pratite na Instagramu, ja ne znam šta čekate, jesam li ja ružan kao ovaj ovde lik? Dobro, malo mogu da budem bukvalno isto kao on, gledajte ovo. I njemu prošao meta kroz glavu i meni prošao meta kode kroz glavu. Brazda, bukvalno izoro moj deda. Tu. O, okej, sad ne mogu ni da namestim frizuru, sad to je to, sad ću da imam brazdu ceo klip, a nema veze. A, kao prvo vidimo da imaju skinove, znači imaju skinove u igrici, ja sam mislio da oni nemaju ni puške napravljene kao u kanteru, ali kad uđete u inventory, zapravo vidite da imaju sve iste puške kao u kanteru, imaju i AK-47, i AVP, i AUG, i FAZ-7, MP5, Miloš HD, šta je ovo, bukvalno sve puške, imate da kupujete skinove ovde, imate da se tradeate, znači sve živo, deathmatch, unranked competitive, sva sreća te unranked je ja da igram i ovde competitive za rank, isto bi bio silver. Tako da ja ću odabrati kantere, ne znam koja je mapa ovo, ne znam da li oni uopšte imaju iste mape, ja mislim da imaju i cache, i mirage, i sve mape, ali sad ćemo da vidimo koja je ova mapa. Ova mapa mi isto poznata jer sam radio reakciju jednom. A sad ja ne znam mapu ni u kanteru, kamo li ovde, ići ćemo random negde pa da naiđemo na igrače, upucat ćemo ih, nadam se da mi ide dobro. Ja sam smanjio sensitivity, opa, prvi kill, idemo, smanjio sam i sensitivity i sve sam provalio da je jako brzo. Sad ja ne znam gde su ostali. Evo ga, opa, idemo glava, brate. Ostavite obavezno like ako želite da naterem i ostale ljude iz ekipe. Lik me razavalio, razavalio me, znači. Diglob, ali nema veze, idemo dalje. Ostavite obavezno like kao što sam rekao ako želite da naterem i ostale iz ekipe da skinu ovo, pogotovo Denija. Ja mislim da Deni kad bi ovo igrao, on bi se iznervirao maksimalno. Tako da bilo bi zanimljivo da on ovo igra. Opet isti lik! Opet isti lik! Šta radi ovaj lik? Diglom! Supane u vodu iz vas umre. Ja ću sada kupiti M-ku. I neću ići tamo na mid. Očigledno me ubijaju svaki put kada odem na mid. Idem negde ovamo pa ću im doći sa strane. Što ne znam. E, ovde je bila... Ne! Ajde, ubij ga! Dobre, idemo bre! Pa ja sam tačno znao, ja sam pogrešio igricu, ja sam trebao ovu igricu sve vreme da igram, a ne Counter Strike onaj. Jer ja da sam igrao ovo, ja bi možda i dogurao do profesionalnog nivoa. Opa, Zumaru sam uzao. Ne, laži, gledaj skin za Zumaru. Stani, da li ovo Zumare, jeste? Glasanje za sljedeću mapu. A nemojte, ne, oni hoće istu mapu. Oni hoće istu, ja hoću Inferno. Hoću ljudi Inferno. Sad ćemo terori da budemo malo. Ajde, već kad mora se igra ista mapa, neka se igra, nema vese. Ovde sad mogu da uđe. Pa gde si pošao bre, u zagrevanju. I ti gde si pošao bre. Pa sve isto kao u kanteru, ne možete verati. Pa ja... Pojde, pogodi ga, 11 health-a imam, 11 health-a, ovo nemam više ništa. Kroz zid me ubija, diglo. Što me nervira ovo kad se kupuje pa moram mišem da izađem, to me strašno nervira. Loša je kupovina jako, ali kad pritisete F isto možete da gledate oružje. To mi se sviđa. Evo ga, odeli. Ovo isti onaj što me diglom ubija već 20 rundi, šta je ovo? Lik leti, šta je ovo, ovaj ubija sve u glavu. Jel moguće da ovde isto cheat postoji? Ne. Ne, ovo je nemoguće. Ja neću verujem u ovo. Ja ne smijem da verujem u ovo. Kakvu glavu sam mu dao, 29 HP imam. Neverovatno. Kako je sad meni glavu? Ja moram da gledam njega.
Ovo je lik čitoje. Ovo je lik čitoje 100%. Da li mogu kroz zid u glavu da gubio? Ja sam jedini živ, nisam jedini ja sam. Pa daj brate, pa lik vidi, lik ima wall hack. Lik ima wall hack. Nema šanse da znaju da sam im došao sa leđa. Jedino ako čitoje. Pa da, vidi ga, ovo i leti. Kako ti prijatelju letiš, molim te mi to objasni. Molim te mi objasni kako, gleda, on odlete čovjek, šta je ovo, admin servera. Oni hakuju na Roblox. Očigledno nije u pitanju... Uuuu, ali sam ga razvalio, brate. I šta, ja moram nastavim sa AWP-om da igram protiv ovih cheatera. Gleda, on koristi... Ma daj, brate, gle, on pobi sve ljude. Pa ovo, ja ne znam šta je ovo, gdje god da se igrica ne smije da se zove country, ali ako će da se zove country imaće cheatere. Gledajte sad ovaj kill, gledajte sad ovo, ovo mi je skill iz countera. Samo pratite. Ja vidite taj skill iz countera. Opa, jel ste vidjeli, samo signal da dođe gore na umrlici. I naravno, rašovat ćemo mid. Znači, da, dvojka, najjača mapa ikada. Znači, ovu mapu preziramo u pravom kanteru. Znači, ćemo da vidimo, ovdje mid nema nikog. Znači, imaju sad pištolje. Lik leti, lik leti, neću da igam bre dok lik letim. M7, bla bla bla, sad će da dobiješ. M7. No da, sa šotkom na midu i ja ostanem sam. Vraćamo se ljudi, poslije pola sata u pitanju je sada Mirage mapa, nisam teo da igram dok oni imbecili koji čitaju ne odu. Izgleda je problem u meni, ja sam magnet za čitere, nisu oni krivi. Znači gdje god da odem čiteri svuda, sad... Jao, ode dvojica rampa. Pada prvi, još sam dobio asistenciju, pa šta ćeš bolje brate, ja ovu igricu kidam. Brate, pa ja sam lepo rekao, ja sam pogrešio igricu. Ja sam pogrešio igricu, ja sam trebao sve vrijeme da igram ovu igri. Ovdje bi daleko dogurao, ja ovako u kanteru ne mogu da doguram daleko, uplaši me, ja rekao čovjek, tu se nalazi. Ovaj je pobjegao vamo i sad ne znam gdje je, vjerovatno je otišao ka B sajtu. Bilo bi jako loše u njega ako bi plantao sada, zato što realno toliki try hard u Robloxu, pa ne mogu da smislim. Vjerovatno je mi da otišao. Pa igrat ćemo AWP i ovo je neki skin. Opa, gledajte vi skin, još imate, pritisnete F, što mi se previše sviđa i da vidite isto skin kao u pravom kanteru. Imamo bombe, molim. Ajde, bacimo bombu sada neku. Samo što dole ne piše ništa koja je bomba. Molotov? Ajde, baci, baci molotov. Neće, baci molotov, ne znam kako se baca. Kako ovo nije pogodak? Kako ovo ljudi nije pogodak? Čist pogodak. To što igrica ne radi, to ništa. Lik je desno pio, ne mogu da verujem. Pogledajte kakav skin ima. Ovo me nije ni video. Ja gorim u vatri. Ali to je bacio moj, tako da ne gorim. Ha, ovdje. Ovdje izla. Ako me ne vara sluh. To je tamo samo jedan, zašto sam ja čuo jednog lika ovdje? Okolo sam ga tu čuo, ovo je isto MK, ali imamo sada neki skin. Tako da lagano, sa skinom još bolje ćemo da prođemo. Ništa, oni opet hoće Mirage. Ja neću ovo, ja hoću Inferno, ajde Inferno, molim vas Inferno, nemojte onu mapu, molim vas nemojte. A jebi ga, morat ćemo ovu mapu da igramo. Odigram još koju rundu i to je to. Ja ne vjerujem. Da sam ja došao. E, pogodio sam u glavu bre, kako nije umro drugi. 76 sam mu dao samo. Ne može to tako, brate, ne može. Ništa, imamo pare za kalaš, tako da idemo sada samo jako. Ubiću ga sada pa da ne znam šta je, da ne znam šta ima da ubijem sada.
Ajde, ti idi prvi, neka tebe zezne. Ti ćeš tu, a? Liza će da nam dođe. Tako je, si me ubio malo pre, sad si kroz zid malo dobio. A gdje ćeš, brate, gdje ćeš? Gdje ćeš, MVP, kao i uvek, brate. MVP. O, glavuđa prvo pala. Ajde, pa dođi od... Rekao sam ti da dođeš lepše. 0-0. Evo nam id na najgore mjesto, tu dolaze najviše ljudi. Pa nema izla nikog. Pa taj da nije pao, ne znam šta bi uradio, izlomio bi kompjuter da nije pao. Ne mogu više, se nerviram. Ništa ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa, ja se nadam da ste uživali, ako jeste obavezno ostavite like, subite se na kanal za još ovakvih videa, a mi se vidimo u nekom sljedećem videoklipu, pozdrav drugari.